da. A kakav iznos? I bolje što si ga potrebao. A kakav iznos? Jer bi naravno posle mislio napolju da sam ja uzela tvoj novac koji naravno ne bih uzela. A kakav iznos? Vidiš sad, ona će meni kao, znaš, reći da ja nisi dobro. Izvoli, ja bolje. Da li si ti realan? Ja ti to neću reći. Pa to stalno pokušam. Ja ti to neću reći. A kakav iznos smo imali? Ja imam, ja sam bolan s nogom, sve kakav s nogom. A kakav iznos? Ti si do sada 30 puta prespavao. Ženo, ja ovdje doprinosim za ovaj reality do 10 pojutru, budem budan ovdje i pričam o nekim stvarima o kojima se vrti reality. I to vrlo dobro znaš. To nije istina. I to vrlo dobro to nije znaš. Istina. To možda ti to misliš. To nije istina. Pa ja sam... i car je prošle godine doprinosio, pa šta je dobio i mensur? Ja sam ovdje četvrto godine, ja nisam prvo. Pa dobro. Evo, živi bili pa videli. Kad je RTS sezona? Ajde, živi bili pa videli. Živi bili pa videli. Živi bili pa videli. Stisne slobodno ja će. Živi bili pa videli. A kakav iznos sam ja imao s tobom u ugovoru? Ajde, reci. Ja ne znam što nešto kažu. Evo, reci. Ajde, molim te, reci. Evo, molim te, reci. A nemoj da se me zobrazi. Evo, reci, molim te. A nemoj da se me zobrazi. Evo, budi iskrena prema čovjeku. A nemoj da se me zobrazi. Ako nisi pravila lažni ugovor. Ajde, reci, kakav iznos? Ja nikada u životu lažan ugovor. Pa evo, reci. 100% lažan ugovor napravila, vjerujem, druže. Ne možete, ne možete. Mislim, ja šta te boli, mene boli kurac. I mene isto, brate. Vjeruj me, boli me... Samo mi nije jasno što lažeš i ti, a što te ona pokriva. Meni samo to nije jasno. Ma ne lažem, druže, vjerujem. Daj, brate, pa nemoj, ti znaš da lažeš. Ja ovdje pocijepao ugovor s njom, u kom nije bio nikakav iznos. Kakav iznos? Ja ti samo kažem, mene boli kurac, brate. Ja ovdje nisam dao odluđe, razumeš? Meni pare ne zanimaju. Apsolutno. Ja ću da izađem ovdje, ja ću platim kaznu tih 50.000 eura i to me boli kurac, razumeš? Ma ne treba što ovdje studiju. Što? Pa meni pare ništa ne znači, ja nisam ušao zbog para ovdje uopšte, razumeš? Ma dobro, ali ušao zove... što bi se bilo... Ja sam ušao samo zbog nje, razumeš? Ja vjerujem te. I ja ne znam što lažeš onda što lepo ne kažeš, jeste, tako je, kažeš, brate, zajebo sam i gotovo. Nikad u životu ja nju nisam zajebo. Ama čovječe, ja ne znam što ti je problem. Davala mi pare, nisi joj ti otkao. Nikad u životu. Ja nisam rekao... Kako je pare, druže? Čekaj da ti kaže. Ona meni kamo sreće da mi je davala pare. Uvek. Čekaj da ti kaže. Ma šta si mi davala, Miljana? Samo si mi pomogla da pred ulazak dobijem pare ovdje. Uvek i ja ti pomagam. Niko jeste dala mi velika šefca, nisi ti. Niko tebi nije rekao da svoju inicijativu. Svi ste zajedno njenu lovu. A dođe s 1000 eura, Miki. Jeste. Mi smo od 36 mjeseci naših, koji smo zajedno. 5 mjeseci samo živim napolju. Sve ostalo smo u realitiju. Da, za jedan dan može da se prokocka 15.000 eura jer on ima drugove kockere. 1000 eura noć pred ulazak. Prosim. Ja joj dao 5 od tih para. Evo, a pazi, niko njemu ne kaže da je on ukrao pare. Kad smo uzeli 9.000 eura, jesam dao svom ocu 5 godina. Nemoj to, jesam i da mi ubiraš prst. Jesam dao svom ocu 5 godina. Nemoj to, jesam i da mi ubiraš prst. Siniša čovjek ne bi lagao, razumiješ? Miki, uzeli smo ona i ja 9.000 eura pred ulazak prošle sezone u reality. I ona mene moli, kaže, Zola, molim te, uzmi sve pare. Ne vidio bosu svoju, evo, pred njom se krstim. Dolazim u Vetrigo, sjedio Siniša i Marija. Pa šta da mu kažem? Pa kažeš neko isto što kažeš i meni. On zna to! Možda postavljamo da kažem. Amerike financije ne zanimaju. Ne zanima me više. Mene je sramota više o tome da pričam. Što on tebe ponižao? Mene je sramota više o tome da pričam. Taj prst možeš u dupe da zavrđeš. Dobro, evo, pitam te sada. Evo, budi čovjek, pa reci. Jesam dao 5.000 tvojom ocu, organizuje rođendan. Iako nije trebalo, ali sam dao. Nije trebalo. Pa nije vam bilo potrebno, imala ste novca. Ali ti stjela... Pa dobili smo na kocki. Dobro, ali ti stjela od da... Od mog novca. Jesi ti stjela da ja sve se uzmim? Da. I šta sam ja uradio? Da. Šta sam ja uradio, pitam te. Da. A što se smiješ, šta sam ja uradio? Šta sam uradio? Dao si. Čuti, da. A dao sam. Da. Kako sam mogao dati 5.000 eura, a toliko sam te htio iskoristiti. Kada da? Ti znaš vrlo dobro sve. Ja sam prema tebi bio iskren. I kad sam imao i kad nisam imao. I to tebe boli. A ne, a šta mene boli? To te boli što znaš da sam iskren i da nemam lošu dušu. Jesam volio i prokockati i ti si išla sa mnom. I volio sam i odigrati tiket. I jesam imao te poroke. I volio si da me prevariš ovdje i ja da te uvedim, jel tako? I da rizikujem sve i da uradim... Ko je pravo mi, Jana? To što se tiče... Jel si to volio? To što se tiče tog... Kad pogledam sve zajedno, kad sad rezonujem sve stvari zajedno, nisam to trebao uraditi. A što si uradio? Nisam, da bi me povredio? Nisam vidio drugi način. Eto, nisam vidio drugi. Ali to, priznajem iskreno, nisam trebao uraditi. I ti nisi trebala pričati, duguješ ovo ono zajedno. A ti si Miljana sve pričala za mene, ovakav je, onakav je, izmišljala neke cifre, pričala gluposti, sve. I zbog tog sam na kraju ja i poder ono. A čak nisam bio ni poderno ni kad sam došao nek nakon mjesec dana. Ovdje svaki dan sam mi govorila, ajmo idemo, zovemo ovog, zovemo onog, ponesu ovo, ponesu ono. I ti vrlo dobro znaš. Nikad u životu eura nisam dugo, nikad u životu, vjeruj mi druže. Ja znam što ti pričam,
Mene boli kurac i da jesam. Jebe mi se. Tebi niko nije rekao da si ti ukrao od nje pare. To ne, ti niko ma nisam joj dugovo. Ma to je poenta. Ja sam ti samo davala, to je istina. Ma šta si mi davala? Sve, a ko ti je, sve. Je, a ko je vratio kredite i plaćao struju? Ma ko je struju? Kako sve. Struju? Ona i ja napolju. Čekaj, ja te pitam, ko ti je... Ona i ja napolju pet mjeseci svega zajedno provalo vreme. Niko ne priča napolju, živjeli ste u uznajmljenom stanu. Koliko nosili vremena? Ste, nosili stvari iz stana u zalagonicu, za kockarnicu, Siniša Muče nije da vraćavate, mislim, budalaština, razumeš? Koliko vremena smo živjeli? Ja te pitam, nebitno. Evo, ja tebe pitam. Koliko smo ona i ja vremena što lepo, napolju jel, živjeli? Tebi niko ni jednog trenutka nije rekao da si ti ukrao od nje pare. Džaba što tebe mi je rekao da sam premalo... ovoga kaže iskoristavao je. Jesi, to je tačno, to je činjenica. To je činjenica. Kakvi? Jes kad ti priča Varije i Siniša i ona. To jest. Slažem se. Ona ima veoma dobru moć manipulacije. Ja. Ona će mene ubijeti sad da si ti ne znam šta njoj rekao ili uradio. Ona ima tu moć. Ali može proći kod tebe možda, a kod mene niht. Niht. Pa niht u avgustu i niht ovde više nikada jer ja neću ući ovde. Ili ste da će namaš? Razumeš? Razumeš to? Ja sam zato i ušla. Dobro. Da. Tebe to najviše boli. Ne boli mene, vjerujem. Ne boli me što su ušla. Boli te. Ja tebi ženu zlo ne želim. Ja tebi, ja bolje za tebe, da tebi treba ne znam šta ja bi dao. Evo vodi me, nosi me. Po cijel dan. Ma koga da nosim i vodim? Nemam što... Sada će bebica raditi. Želim s tobom, ne vrlo dobro. Ja platim kaznu i idem da ti. Dobro ti platim kaznu, ti još pobedi to realiti ako se oni pobijeraju. Ne. Denis je tu da ga utiši. Nadamo se da nemaš ugovor s Miljanom. Da ne možeš daš pola pa. Ja ovdje nisam ušao bez veze. Ti bi duže bio pobednik, ti bi bio bog. Se ludi. Već sam Bog, veruj. Ma ja tebi sam vjerovala. Ma ženo, ti veri voliš, ti nećeš nikad volit nikog ko mene. Voli ti bi za mene ubla sad sve ovdje. I to je činjenica. Ma ti si čovječe... Ma ti umire, pa tebi ja sam sve u životu. Ja to vidim. I to je ja, to je činjenica. Ali zato što nisam takav kakav me ti predstavljaš. Ne bi norma, ne bi mogla to tako me gledati da sam bio takav. Pa, zašto ti znaš, da nisam ti sve naše tajne znaš. I sve šta smo proživili zajedno i sve kako nam je bilo. Kad nismo nekad imali heba, kad sam ja svoje drugove zvao da pošalju. A ko je vraćao? Nije ni bitno. Šta se dešava ovdje? A ko je vraćao? Čekaj da sediš tu. Nemoj sedat ovdje, Miljana. Hoću da sedim. Ne možeš tu nisko, ne možeš da sedim, sedi u kolicu. Tu je nisko, ne možeš da sedneš, nemoj si glupiraš. Ja idem, samo da znaš. Hoću da sedim tu. Evo ti sedi, ej. Polako samo, pazi. Pazi, nemoj se čovječe, ženo draga, alo. Da se zadržim za... Pazi, nemoj za ovo to da radiš. Šta? Moram da se zadržim za tebe. Ja dolazim sad.